dobar pjevač. Šta je, nama je dobar pjevač? Tako je. Znaš šta ste reći? Evo lijepio se. Ovo upravo sad. Ovo sve što smo vidjeli. Sad nešto razmišljam dok je pjevao, koliko bi možda bilo bolje, ali to je nemoguće, naravno, organizovati svu to emisiju ovako opuštenije atmosferi. Automatski pogledajte kako ljudi drugačije pjevaju kad su neopterećeni, ne gledaju u živu ocjenama. Što rekli, znam, Besme da pjeva sad, evo, na primjer. Jo, Besme moraš razvalat večeras. Ono u tvom stilu. A Besme je ovdje da pjeva. Koji je Besme mogao pjevat prostor a kapela, znači? Može li nešto Besme? Na kapela, a kapela, ili ćete to na večeri, ova, sljedeće sam. Jel ćeš na večeri to da pjevaš, a? Jel ćeš na večeri? Ili ćeš na večeri da pjevaš? Ili sad na kapela? Maka je donoći. No, sad imam to nešto pjevaš, samo jednu da prosto rebe. Koju? Ajde, ono, koji je najbrži? Da li ima neka iz mog stila, ono? Ima ona, jedna mnogo dobra. Mnogo. Kako mislite, učini mi život treći, čine moje. A to je to stila. Od pjevača koji mnogo voliš. A ja ga volim. Ja mu Harman ne znam mnogo voliti. Evo, odlično. Ajde. Učini mi život treći, čine moj, čine moj. Godinama tu se živim. Sine moj, sine moj, učini mi život srećnim, sine moj, sine moj. Godinama tu se živim, sine moj, sine moj, učini mi život srećnim, sine moj, sine moj. Godinama tu se živim, sine moj, sine moj. Učini mi život srećnim, sine moj, sine moj. Godinama tu se živim, sine moj, sine moj. Učini mi život srećnim, sine moj, sine moj. Godinama tu se živim, sine moj, sine moj. Ja mislim da je to. Učini mi život srećnim, sine moj, sine moj. Godinama tu se živim, sine moj. Sine moj! Ja mislim da je dovoljno. Ma evo da! Kako je to drugačije kad svoji opušteni? Kad nemoj sam da se... Ja mogu da se malo sudeći... To je oni, ti daje detektivski... Evo ga. Da li ima još od učesnika?